Dobrodošli na naš kanal. Danas pričamo zašto smo Dana i ja na YouTube-u. Prvo, neverovatno je koliko je ljudi pitalo zašto smo na YouTube-u, zašto ovo sve snimamo, zašto želimo da podelimo naš život sa drugim ljudima, zašto je nama to toliko bitno da svet vidi šta mi radimo. Zašto? Uvek ima hiljadu nekih zašto. Da vam iskreno kažem, mi smo kanal krenuli radi nas. Mi nismo kanal krenuli radi publike, radi gledanosti, radi bilo koga drugog. Bukvalno smo krenuli radi Dana i mene. Čisto da vidimo šta smo radili, kako smo radili. Da vam iskreno kažem, da li smo očekivali da će se išta dogoditi od YouTube kanala? Ne. Ali najiskrenije, kanal smo krenuli radi nas. Ništa drugo nije bilo u pitanju nego Dana i ja. Onda smo shvatili da je ok što smo krenuli naš YouTube kanal zato što možemo podeliti naše iskustvo sa ljudima koji nas vole. Svi oni koji nas vole uvijek hoće slike, uvijek hoće da vide kako radimo, kako radovi napreduju. Ipak smo mi u nedođiji, ipak smo mi otišli van grada. Mi smo van naših regularnih dešavanja 3,5-4 sata. Zavisi ako se traktor zaglavi ispred vas, onda može i duže, možda i više potraje. Evo, upravo gledam sada. Gledam zmiju, padala je kiša 2 dana i evo već se izvukla, gledam, ali s druge strane i ograde, tako da ne moram da brinem. Da se mi vratimo na naš topik. Krenuli smo ovo radi ljudi koji nas vole. Kao što sam rekao, svi očekuju da im pokažemo kako radimo, kako gradimo, hoće da vide progres, hoće da vide sve. Daleko su od nas, tako da je najviše to krenulo radi ljudi koji nas vole. Da podelimo našu sreću i naš rad i naše zadovoljstvo. Da li preporučujemo ljudima da imaju svoj YouTube kanal? To ćemo reći na samom kraju. Nakon, za sve one koji nas vole, tu su i oni koji nas ne vole. Uvek će biti neko ko će vas voleti, uvek će biti neko ko vas neće voleti. Tako da, zašto i oni ljudi koji vas ne vole da vide šta radite? Možda vas zavole, možda nauče nešto od vas, možda i oni pokušaju nešto da urade drugačije u svom životu. Možda im je trebalo malo da vide da ste vi ljudi koji možda ne bi oni trebali da ne vole, možda ni da vole, ali čisto da nemaju nikakav negativan osjećaj prema vama. To ja mislim da je najbitnije. Ali ljudi koji vas ne vole vas iz nekog svog razloga koji jednostavno ne možete promeniti. Kako je, tako je. Idemo dalje. Nismo svi stvoreni da nas svi vole i da nas svi ne vole. Dalje, hteli smo da zabeležimo našu avanturu. Hteli smo da zabeležimo od samog početka sve ove događaje kroz koje Dana i ja prolazimo. Hteli smo da zabeležimo sve emocije. Hteli smo da zabeležimo sve ono kroz što smo prolazili, kroz šta smo uradili, kako smo uradili, koliko je bilo teško, koliko je bilo i lagano. Bilo je jako puno teških dana, a bilo je jako puno dobrih dana i lepih dana. Bilo je i loših dana. Imali smo loše iskustva ovde na ovoj zemlji, ali većinom su jako dobra iskustva, tako da sva ta loša su više samo napomena koliko više ovo trebamo da cenimo gde smo sada i da smo jednostavno na pravom mestu. Sa ovim smo hteli samo da zabeležimo našu avanturu, da jednostavno imamo nešto, bukvalno nekad koliko se stvari izdogađa, jednostavno čovek zaboravi kroz šta je sve prošao i kako je sve bilo i koliko je bilo teško i koliko je bilo sve nagomili, jednostavno puno se toga izdogađa u kratkom vremenskom periodu, čovek ne može da zapamti. Zato je jako bitno da se avantura zabeleži. I tu dolazimo na taj drugi deo, da podelimo našu avanturu. Želimo da podelimo našu avanturu sa našom decom, sa našim prijateljima, sa našim unucima, sa svim onim generacijama koji dolaze za nas, da kažu: ej, moji mama i tata su bili kreteni, ludaci, debili, kako god ćete nazovete, čudaci. Jer Dana i ja nismo nikoga upoznali koji je uradio ono što smo ona i ja uradili. Da smo jednostavno sve ostavili, da smo sve rasprodali, da smo se jednostavno krenuli van civilizacije i otišli da živimo u šumu.
Mi smo u šumi, mi živimo u šumi. Ja ne poznajem nikog ko je rešio da se, bukvalno ja lično ne poznajem, mi ne kažemo da ti ljudi ne postoje. Samo mi lično ne poznajemo ni jednoga ko je rešio da kaže idem da budem van sistema. Koliko god mogu da budem van sistema, da budem van sistema. Da pije izvorsku vodu, da pravi svoju struju, koliko god da ima, ovolicno ili dovoljno, da mu je dovoljno za život i da sretan s tim i da se budi s osmehom, bilo struje ili ne bilo struje. Nikad sa strujem nije ništa crklo kad je lepo vreme, uvek je crklo kad je ledena kiša padala i kad je -5 i kad se ja moram biti u mokaru potoku. Ali to je deo toga. To vam kažem, ja ne poznajem nikoga ko je ovo radio. Znači, želimo da podelimo s našim budućim generacijama koje dolaze, da vide ovaj naš život, da vide ovo sve što se događa u našem životu. Koliko toliko. Ovo je delić mi samo mali, jako mali delić delimo sa svima, ali opet je bolje to nego ništa, nego da se unuci pitaju, unučići pitaju kako su oni to radili, zašto su oni to radili, jesu li oni bili ludi, jesu li oni bili nenormalni, koliko je to njima trebalo u životu, koliko to njima nije trebalo u životu. Sva ta neka pitanja se mogu jednostavno odgovoriti kroz ove naše video i naš kanal koji imamo, koji jednostavno želimo da zabeležimo i podelimo naše avanturu. U svemu tome da vam kažem kako je ovo sve krenulo, što se tiče ove naše avanture, krenulo je totalno drugačije. Krenulo je sve u vezi toga da se podeli iskustva, da se podstaknu drugi ljudi, da oni nešto urade slično, da se izvuku iz sistema. I onda sam shvatio da najviše ljudi koji te ne poznaju u stvari gledaju tvoje videos. Familija, prijatelji pogledat će naravno, ne kažem da neće, ali neverovatno je koliko ljudi koje nismo u životu upoznali, videli, imaju komentara, žele da nam pomognu i pomažu naš kanal da poraste i sve. I da vam kažem, to me neko dovelo u jedan moment da krenem ovaj naš kanal na našem jeziku. Prvi kanal postoji, još uvijek je tamo, nikad se nije monetizovao. Tako da sam shvatio da zašto ne zaraditi, zašto ne, novac je bitan svakome, svi moramo kupiti brašno, so, šećer, stvari koje ne možemo ubrati u prirodi, stvari koje ne možemo proizvesti, životinju koje možda ne želimo ni da imamo, ni da ubijemo. Tako da novac je bitan i tako da smo rešili da otvorimo ovaj kanal. Američki kanal na engleskom jeziku je jako brzo postigao 1000 pratilaca, ali sati nikada. Ne razumem uopšte. Kad smo krenuli sa našim kanalom, balkanskim kanalom, našim jezikom, krenuli smo kanal januara 22. Mi smo se za 20 dana monetizovali. Imali preko 1000 pratilaca i preko 4000 sati gledanja. Naravno, tu postoji mnogi ljudi koji su nam pomogli da kroz sve to krenemo. Sad, da ne nabrajam sve, jedan kanal koji je došao kod nas, uradio je intervju s nama, to je pomoglo. Novine koje su sve dolazile, da njih ne pominjem, i one su snimale u vezi nama i to je pomoglo. Onda drugi ljudi koji su stavljali na Instagram, koji su stavljali na TikTok, sve je to pomoglo da se brojevi nabiju, da dođu gde su sada. Da li mi pravimo neki ogroman novac? Ne. Ali ako vas interesuje, mogu ja snimiti video od početka do sada koliko smo novca zaradili. Moram imati bar 1000 lajkova da bi taj video napravio. Ajde malo. 1000 lajkova, nije to puno. Da li je teško snimati ovo sve i postavljati na YouTube? Jeste. Zahteva jako puno vremena, jako puno discipline, zahteva jako puno editovanja. Vi vidite, neki od mojih videa su jako čudni, neki su samo kratki, neki su malo duži, neki su sečeni ovde, sečeni onde, neki su ubrzo, neki nisu. Sve to ne izgleda puno kad vi sedite i gledate 15-20 minuta na ekranu. Verujte mi,
ako mogu ikako da nekako poredim, za svaki video, da kažem, od 15 minuta, potroši se između sat i 2 sata snimanja. Onda se kroz svo to snimanje mora proći, iseći sve ono što ne treba da bude tu. Nekad kažete nešto što ne treba da kažete. Ja pokušavam da ne psujem, da ne koristim ružne reči. I drago mi je kad me neko upozori od vas, kad tako gleda naš video, kaže ako može bez ružnih reči. Ja stvarno dajem sve od sebe. Ali da vam kažem, nekad se čovjek toliko sfrustrira. Meni je kamera pala, onaj potok, ne znam koliko puta, Nikon pravi odlične kamere, ona nije waterproof što bi rekla, ali brate, ova je preživjela svašta nešto, volio bi samo da ima onaj mikrofon koji mogu da uključim u nju, eksternan mikrofon da mogu da snimam, jer ne čuje se nekad dovoljno dobro, moram baš da vičem da bi mi ljudi čuli. Jako je teško, jer ima baš puno posla ima i dok se snima, jer ti ne možeš samo staviti kameru i snimati. Moraš uvijek znati kako si okrenut, gdje je sunce, gdje je senka, je li grana na putu. Nekad imate ovu lisnu grančicu koja vam je ispred objektiva, objektiv se zaoštri na nju, sve je iza toga mutno. Znači, uništili ste možda 15 minuta snimanja, nema više vraćanja. Ja ako sam pravio nešto, ja neću se to sve odvrnuti da bi ponovo zavrnuo, da bi pokazao na video. Znači, izgubi se puno toga. Znači, jako puno planiranja ima i na papiru i u glavi. I neverovatno je koliko stvari zahtjeva. Drugo, mi smo ovdje na nizbrdici ovako. Ova kamera uvek mora biti podbočena. Ovaj tronož za što imam, to mi je dao Nečak, hvala Strahinja, dao mi je Nečak, ja ne znam kako se uopšte drži, on je vezan sa lastišem, s nekim šrafovima, polomljen na sve strane, koliko puta pao, koliko puta mi je ispao, neverovatno je. Ja nemam trenutno novca da ulažem u kamere, u ove tronožce, u ne znam nija šta sve, u mikrofone, čuda. Tako da, nekad se čuje, nekad se ne čuje. Ja kad budem počeo da pravim dovoljno novca da dana ja možemo normalno, mesečno, čitav mesec proživeti i sve troškove podneti od ovog kanala, tada će novac koji se zaradi preko ići da se kupi bolja kamera, bolji mikrofon, ne znam nija šta. Za sada, bit će žica, bit će kako mora da bude, to je to. Previše vremena uzima snimanje, to je još da dodam, baš previše vremena. Kao što sam rekao, od 2 sata snimanja vi imate 15 minuta videa, znači morate proći kroz ta 2 sata. Ta 2 sata se pretvori između 3 i 4 sata, jer ne možeš ti samo da gledaš i da sečeš. Možeš, ali moraš da sečeš, pa da uklapaš, pa da se vratiš, pa da pregledaš, pa jesi li dobro, pa jel se dobro čuje, pa je li mutno, jel nije mutno. Znači, baš puno vremena oduzima. Ja trenutno sve editujem na telefonu, pošto nemamo dovoljno struje i uvek je muka sa onim generatorom. Kad uključim kompjuter izvuče, bre, boga, koliko struje vuče i onda jednostavno nemam dovoljno struje preko diname i ne bih stvarno ne bi jednostavno da opterećujem sistem ako ne mora. Znači sve se radi preko telefona. I telefon, da vam kažem, ja kad to editujem, to je na ulicnom malom ekranu. I sve je ispod. Ja moram da buljim u to, oči ti ispadnu. Teško je. Da li i dalje preporučujemo? Da, preporučujemo. Totalno preporučujemo svakome. A iza mnogih razloga. Da se vratim ponovo na ono sve što ćete snimiti, da ljudi vide koji vas vole, ne vole, znaju ili ne znaju, koji će možda nešto nekad od vas naučiti. Postoji taj neki, ljudi vole da pišu dnevnike. To je vaš dnevnik. Ja mogu svaki dan ovdje snimati šta mi radimo preko dana i da to bude moj dnevni vlog, što bi rekli. Da li je to interesantno za vas? Verovatno neće biti, ali mnogo dana ima kad jednostavno ja neću ništa da radim. Ja hoću samo da blejim, hoću da sedim na moje terasi, da ispijam kafurinu, čitav dan i da blejim u vodopad. Za mene nema ništa loše u tome, verovatno ćete se mnogi i vi složiti da nema ništa loše u tome. Ali je to dosadno da ljudi sede i da gledaju 8 minuta, 10 minuta, 3 minuta, koga interesuje šta ja radim na terasi i ispijam svoju kafu, dana ja ne progovorimo možda sat i po vremena. Znači,
U svakom slučaju treba imati tu neku belešku vašeg života. Novac se može zaraditi. YouTube je jedina platforma koja i dalje postoji kad snimite video. Ja prvi video koji sam snimio, koji sam postavio januara 22. i dan danas ima preglede. I sve jedan pregled donosi nešto novca. Znači, za 3 godine, kad budem imao 3000 video postavljenih, ja ću najvjerovatnije praviti dovoljno novca koliko dani meni treba. Mi ćemo najvjerovatnije praviti dovoljno novca koliko dani meni treba da preživimo mjesec dana, da se ne sekiramo. Jer ti video koji se dan danas gledaju, koji se koji se okreću, koji ljudi traže, gledaju, preporučuju, će uvek donositi nešto novca. Ako vas interesuje koliko se zarađuje, ponovo 1000 lajkova, lajkujte i ovaj video, ako ste prvi put ovdje, zapratite nas, nama puno znači. Ja vam jedino mogu pokazati ono kroz što smo mi prošli. Ja nisam neki genijalac što se tiče YouTube-a, daleko od toga. Mi smo na ovoj platformi 5 godina od početka s onim prvim kanalom, No People, No Problems. Isto se zove kao i ovaj, samo što je na engleskom. Imam iskustva dovoljno sam iskustva skupio da sam uspeo da za 20 dana monetizujem ovaj kanal. Što ne znači da mogu i vama reći neku tajnu, nema tajne, kako da vi monetizujete svoj kanal. U svakom slučaju, ako imate ikakvih pitanja, postavljajte pitanja, ja ću ih beležiti, pa mogu napraviti video sa tim odgovorima. Ako vas interesuje, ako vas interesuje koliko se može zaraditi u prvih, koliko smo mi januara 22, da kažemo februar, mart, april, maj, juni, juli, avgust, evo za 7 mjeseci, za 6 mjeseci koliko smo zaradili, mogu podeliti sa vama. Ako vas to interesuje, to mogu podeliti u tom videu ako budete postavljali pitanja šta i kako u vezi kanala. Nemam više šta drugo da vam kažem, zato smo krenuli YouTube. Uvek se u životu okrenu neke stvari, radite nešto zbog nečega, a završite zbog nečega drugoga. U sistemu čitav put, proces je ono što je u stvari lepo. Početak i kraj su tu da budu početak i kraj. Sve između je ono što se računa. I najveći je fazon što je ovo kraj ovde, kraj je sada, ali je kada vi rešite da bude kraj. Do sljedećeg puta. Vidimo se.